Šta će biti, majko stara, i Evropom virus hara, drhte Švabe i Englezi, zajebani ti Kinezi. U Italiji teški dani, svi hodaju maskirani. Nemojte zameriti, ljudi, meni je smiješno. Ovako da nastavim dalje. A u Bosni ista tema, Bosna nema tih problema. Bosna virus spremno čeka, mi imamo za sve lijeka. Korona će ovdje pasti, kod nas ljudi znaju krasti. Joj, Bože. Izvinite ljudi, ali ja moram da se sve... Ovako, ovo je kraj. Stavit ćemo na nju tačku, poslati je za Njemačku. Pa vi Njemci vidite šta ćete sad, stiže vam koronavirus. Eto, ljudi, toliko od